Badnji dan i Božice ovog vikenda praznuju i u Rusiji. Kako najveća zemlja sveta dočekuje ove praznike, kakvi su bili srpsko-ruski odnosi u protekloj godini, od koga zavisi hoće li u 2024. godini doći do mira u Ukrajini, da li je svet zakoračio u nov politički poredak, naš gost je ambasador Ruske federacije u Srbiji Aleksandar Bocan Harčenko. Ambasadore, dobro jutro i dobrodošli. Čast mi što ste sa nama baš na Badnji dan da zajedno pričamo i o tome, ali i o političkoj situaciji. Kako se božićni praznici praznuju u Rusiji? Kako to izgleda? Pa ja mislim, izgleda, s obzirom da ista nama vera, odnosno tradicija i liče se, ima razlika, naravno. Ima razlika, recimo, kod nas, ako pričamo o nekoj tradiciji koja bi bila jedna od najpoznatijih, recimo na Badnji dan, Oče Božića. Deca i ovo i na selu i po gradovima, i u Moskvi i svuda. Ovo tradicija širom Rusiji postoji, kad deca šete, uglavnom, kod komšija i pa nešto pevaju, pa naravno vezano sa Božićem. A uzvrat svak mora da pokloni deci, recimo, i kolač ili neki čokoladu ili nešto ovako slatkiš. Ovo je jedna tradicija. Ovako je ima. A uglavnom i Badnji dan i Božić, ovo su praznice, kako se kaže, kao i Nova godina kod nas, porodični. Da, ali zaista lep praznik. Ljudi koji pohađaju, naravno, sad više i više ljudi dolazi u hram, pa uglavnom ostalo sa porodicom kod kuće. Da, ali imate vi taj običaj pijukanja koji mi imamo, kada deca ispod stola u slami pronalaze slatkiše? Znate da to u Srbiji... Ne, kod nas stavljaju, znate, stavljaju čarape. Mislići da Sveti Nikola mora da pokloni, da stavi unutar čarape nešto. I deca traže po čarapama. Da, lepo, eto. Ali slično. Da, pa ima toga i kod nas, da. Kako biste ocenili odnose Rusije i Srbije u prethodnoj godini? Mi smo uglavnom ili pretežno smo zadovoljni. Imali smo dobrih rezultata, ima nekih zbog kojih smo ponosni, naravno. I pre svega pričamo o privredi, ekonomskim odnosima. I sadašnja situacija nama ne smeta ozbiljno. I mi, naravno, suočavamo sa poteškoćama. Mi smo suočavali sa poteškoćama, ali znamo njih da prevaziđemo. I sada naše kompanije koje nastavljaju da deluju ovde u Srbiji ukazuju spremnost da i u takvim uslovima ima dobar rezultat. Malo, naravno, što se tiče projekata, recimo, uoči Nove godine da zaokružimo naše djelatnosti u protekloj godini, silove mašine, kompanija je završila renoviranje Джердапа-1, pa nastavit ćemo, ja mislim, ovako da kompanija nastavit će sa radnjama, delatnostima ovde u Srbiji, a s obzirom da sve je napravljeno, ovo je ocena i Ministarstva energetike, i stručna ocena, i na najbolji način. I što se tiče tehnologije, i što se tiče ekoloških nekih, recimo, vrsta, nema to ništa što bi bilo štetno za prirodu, jer da, priroda je veoma zanimljiva, mogu razvijeti turizam, šta se radi tamo. I naravno, mi nećemo da napravimo neku štetu. Ali rekli ste, ponosni smo na neke rezultate. Na šta ste ponosni? Šta ističete? Recimo ono o čemu ja sada pričam, da mi smo... Mi smo ponosni zbog toga i tehnologije, i mi smo uspjeli da napravimo
све на наиболее начин. Можда мало смо дожили, але не было озбильно. Мало више силовые машины радили, але он не ни у каком смыслу было пресудно или штетно за привреду, да, или за некие другие планы, кое, где сырачено на капацитет. А измеджу остолок, мы смо поносны, да, капацитет и могучности джердапа еден, кой я бил еден от наиболее и тогда, когда я бил изграден, после того више година, сада я еж более и у смыслу технологии, и еж вече у смыслу своих могучностей и капацитета. Ово еден пример, а наравно мы смо задовольны и да низ ради на я мислим на наиболее могучий начин, на наиболее могучий начин, и что с этой производни квалитет и цены нема ту неких поима, наравно разлика има нечто, але везано са не у главном са Сербиум, але везано са тржештом у Европе, у свету, энергената и нафтних деривата и так далее, све повезано, наравно. И еж низ, мы смо задовольны, да, компании у развоя. Компании е у развоя. Да. Недавно ste истакли да је главни циљ Запада да изврши притиске на власт у Србији. Волео би да се дотакнемо и те теме како би се променио однос наше земље према космету и према неувођењу санкција Русији. На који начин се ти притисци спроводе? Како то све вама изгледа? Има неколико врсте. Ја мислим сад да нечему да идемо, да тражимо некий пример. Ту нам є пример. И ово делатности, активности, протести, более, да кажем, оппозиции, кои субили и жили поништити избори или результат избора, наравно, еден от правоца притиска, ер ту є что оппозиция сетича, поддержка от Запада. Не смо ми случайно рекли, да много того се личи на овой Майдан у Киева. Има, наравно, више сличности у понашанню, у спроводжанню таквих одлука и организации протестных действий. Да. Вы сте изъявили заправо, да Запад не задоволен изборним результатами у Србии. Да, Запад не задоволен, я мислим, тако изгледа. Да они би желили, да, рецемо, више оппозиции у парламенту, више оппозиции макар у Београду. Ако не дойде до промены снага, или односа снагу у Народной скупщине, онда у найманю руку у Београду. А состав влады у Београда вельма важен, ир пристоница, ир део Београда и улога у привреди, и у культуры, у политичком животу пресвега вельма значаен, то би било. А циль да нема, да председник Вучич напредна странка не осачаю таку и не мою таков тем или поддержку. Онда могу в ом случае би могли да притискую и изван, и изнутра. Унутра. А циль, два циля є найважнее, ви сте питали. Первые, кои є од них найважнее, и первые, и другие на истом ниву, значая за Запад и санкции против Руси, да Сербия се придружи санкциям, и нека вырста, рецемо, айма договоримо директно, как у ствари стоя, нека вырста директно, индиректно, за убиласком или не, али признание Косово. Что се види и ових задних и у току прошлой годины свое было доста видливо, и тай так званый Охридский споразум, и потражили до признания де-факто, и
Dobro, ovo sve znači. Ali kad smo već pomenuli to i sankcije Rusiji, mnoge ankete pokazuju da se ogromna većina stanovništva Srbije protivi eventualnom uvođenju sankcije Rusiji, kao i promeni politike u vezi sa Kosmetom. Da li takvo opredeljenje građana kvari planove onima koji sprovode te pritiske o kojima govorite? Pritiske na Srbiju? U svakom slučaju... Jer to nije samo politika predsjednika Vučića, to je stav stanovništva. Stav naroda ili većine... Naravno, jer pretežno oni su, vi ste u pravu, takav stav imaju. I nama je poznan. Kad ljudi sa nama pričaju, mi naravno živeći tu, radeći tu. Šta vam kažu? Šta je ono najinteresantnije što su vam rekli sad za sve ovo vreme? Kažu da stvarno rezolutno protiv uvođenja sankcija. Ili da Srbija... neka vrsta kad bi Srbije se pridružila sankcijama. I dva razloga postoje razmišljenja. Ili dva razloga za ovaj stav. Prvi stav – naše tradicionalne veze i tako dalje. Možemo dugo da pričamo, jer to je, naravno, neki važan osjećaj. Tu ide i, naravno, i ljudi imaju pojma da... naša saradnja ili bilateralni odnos sa Rusijom su značajne za Srbiju i u smislu razvoja. A razvoj ovo je i zarade, i plate, i tako dalje, i obrazovanje, i sve ostalo. Jer naš projekat, pa više ljudi znaju o čemu se radi. Recimo, od ove bistre pruge Beograd-Novi Sad, ovo je poznato širom Srbije. Niz je poznat, pa bilo kakav, taj Đerdap koji smo spomenuli, isto tako je veoma poznat. Svi znaju da naša uloga tu dosta značajna. I veoma važno za Srbiju da svima očigledno da na osnovu zajedničkog interesa mi se bavimo bilateralom. Ovo je prva stvar. A drugo što za srpski narod veoma važno, ja imam takav pojam, da ljudi ne žele, ovo je karakter srpski, za nas veoma važan, ovo crta, da oni ne žele drugima, a posebno kad u pitanju prijateljska zemlja, kao što je Rusija, isto što preživljavali sami u poteškoćama, misleći na sankcije protiv Srbije u početkom 90. godina. Jeste. I ovo za Srbije, vi se slažete, veoma važan razlog. Veoma važan. Ili kad već pominjate karakter našeg naroda, ili imamo mi slične karaktere, Srbi i Rusi? Imamo. Sličan mentalitet. I takve crte ima i ruski, ili narode koji žive u Rusiji. Evo, volio bih da prokomentarišete još neke izjave i dešavanja. Bivši guverner austrijske pokrajine Salzburg, Franz Schausberger, je ocenio da jednostrani pristup Zapada sve više udaljava Srbiju od Evropske unije. Koji je po vama razlog takvog jednostranog pristupa? Jer je evidentno da je taj pristup poprilično jednostran. Pa on misli da jednostran Srbija zauzima jednostran pristup. Da ispali iz... Ali mi mislimo da Zapad zauzima jednostran pristup. Redova Evropske unije, da. Ali u stvari Zapad zauzima jednostran ili nepravni pristup, jer sankcije nisu pravne, nisu legitimne na kraju krajeva. Samo jedna vrsta sankcije postoje koje uz odobravanje Saveta bezbednosti UN-a. A ovo je oni sami odlučili i oni naterali sve druge da se pridruže. I ne samo u pitanju zemlje Evropske. Dobro, Evropska unija usvojila takvu odluku, svi ovo prihvaćeno, svi moraju da poštuju. A oni je recimo, terali i kandidata u Evropsku uniju, kao što je Srbije, pa i drugi zemlje Zapadnog Balkana, kako oni zovu regiju. Ali za kandidata takva obaveza ne postoje. I mi smo proučavali,
пре неколико година. Шта било и наше представництво у Брюсселу проучавали веома пажливо и дошли до заключка на основу нихових документов, да кандидат земля, кој има кандидатский статус, нема и не постоје за њу обавеза одмах да се придружи или поддржи сву спољну политику Европској унији. Ово је један процес који се развија полако и потпуно зависно од кретања или стопа или неких recimo brzine kretanja neke zemlje u Evropsku uniju. To je to. A oni žele odjednom da nametnu da Srbija i njima ovo ide za rukom sa drugim zemljama. Naravno, Srbija ima svoj stav, poštuje nacionalni interes. Predsjednik Vučić skoro svaki dan o tome priča, a najvažnije da radi u takvom smislu i na osnovu toga. I za Evropsku uniju nije prihvatljivo. To i oni pričaju svaki dan. Za Austrijska to bilo izjava, pa bilo i Nemačke koji još oštrije optužbe. A ima optužbe i zbog Kosova. Da se vratimo na priču o izborima. Komentarišući ishod izbora u Srbiji, Štausberger je kazao da je potrebno objektivno sagledati situaciju, da su kredibilitet opozicije narušili njeni nasilni protesti. Da li vas čudi što ovakav stav dolazi sa istog tog zapada? Ne, jer... Da li može išto da vas začudi što dolazi sa zapada? Što Austriji se tiče, bilo i... Било неких и оцена, и било нюансы у оценама. Наравно, Австрия членица Европской унии, заузимаю у главном тай ставку заеднички за нихов заеднички став, али имаю нюансы и више причаю, има неких земалек, кои више причаю, рецему, kad Ukrajina u pitanju, više pitanju priče o nekim pregovorima, o miru, nego o tome kako da podrže na vojni način režim u Kijevu. I onda, ja mislim, oni imali su i više razumevanja i zbog Kosova, naravno, za njih razumljivo. I oni više misli na posljedice, ako dođe do nekog jednostranog rešenja protiv volje Beograda, koje biće naravno štetno, a oni kao zemlja koja je tu, sasvim blizu, naravno biće na prvoj liniji koju osjeća негативне последици. Још нешто интересантно, Штаусберг је истакао и да су једностраним стајањем на страну дела прозападне опозиције медијски коментари са Запада још једном пружили прилику Русији да се солидарише са владом Србије, чиме се ситуација додатно закомпликовала. Због чега се близкост Београда и Москве увек тумачи као неки вид компликације? Нихов циљ Вашингтона, па и Европске унији, да da Srbije se odvoje od Rusije, da prestane saradnja naša bilateralna, da Rusija izađe sa regiona Balkana i što oni rekli još ranije i pre specijalne vojne operacije, oni su otvoreno o tome pričali. I ovo je скоро званичний став. Као и званичний став онай глобальний стратежки пораз Руси, кое, наравно, не могуче устварити свима ясно, али они проглашаваю. А у региону циљ пораз Руси у региону, нима. И они сматраю, да док сарадня Руси и Србији постоје, Руси има snažan temelj tu u ovom regionu, što je naravno istina. Svojevremeno je pažnju izazvala vaša izjava da će konačno pitanje statusa Kosova biti rešeno nakon završetka specijalne vojne akcije u Ukrajini.
Да, я сам нема ту директне везе, наравно, са ситуацијом на Украјине, кризом на Украјине и специјалном војном операцијом, али ми мислимо, я сам рекол о Косово, а наш министр иностранних послов нешто слично, веома слично, причал или рекал о свим отворенім или замрзнутим кризама, кои по свету постоје, и мислиће на промену међународног реда, које нама ће омогућити да се враћемо на изворни темели, начала и принципи регулисања на Косово. Што Косово се тиће, резолюција 1244. Она не је поништена. Не је уништена, не је погинула нигде. Она постоје. Нек и сада њу Запад не поштоје, али она постоје, она је ту. И ми верујемо да неки дан међународна заједница мораће да се врати на тај документ и уз желју трајног решења поштујући интерес Београда, коме Косово и Метохија припада. Да ли се можемо надати да ће нам ова година донети мир у Украјини и од чега то зависи? Све то зависи од Запада, наравно, које наставља да наставља са поддршком режима Зеленског, режима у Киеву, и па наравно нима је занимљиво да тај рад се траје што дуже. Добро, ми, наш председник је рекао и кад је честитао Нову годину, поновил да има специјална војна операција своји циљеви, све биће испуњено. На овој или онај начин. Ако нема неког политичког решења, онда биће војно решење. Ту је, наравно, нема дилема. Дилема не постоје. Што Запада се тиће, наравно, неких има зрачака, неких размишљења, потешкоће, нима теже да настављају снабдевање оружјем у таквим количинам, као што било у прошлој године, а и новац, наравно, нима је потребан за још за неке сверхе. За собствене економије. Да, а они једу по невероватне количине, стотине милиарда долара или евро, не је важно, ово не стаје ко не знам где. Али ја уз то, ми наравно пратим нюансы, политику и тако далје, али у сваком случаје ја не бих желео сада да стварам неку слику, да ево Запад ускоро или ускоро се заврши та она поддршка Киева, неће ускоро, они ће тражити неки допунски могућности, јер у питању је стратешки пораз Руси, као што сам рекол, што за нима је главни циљ. Украјина то уопште није битна. Украјина само терен за остваривање ових циљева. Амбасадоре, хвала вам на гостовању у нашем јутарњем програму на Бадњи дан. Је ли имате поруку за крај за све наше гледаоце? Порука иста, о чему ми смо на крају причали, српском народу мира, развоја и мира и благостања у свакој породице. Ово је најважније на крају краја. Јесте. Хвала вам још једном.